stanite tako da uhvatim i Banetov ček. Hoćeš tu? Tako. Evo ga. Ajde. Ajde! Ne možeš da ne ispuštaš te zvukove. Srećna vam slava. Ne mora se krstiš. A ti što si mi počela slavu na ovako divan način? Jedi govna. Misliš da će da se razvedu, Dušane? Lepa si. A kad ćeš ti da nađeš neku devojku? Da ne treba niko da se vezuje za mene. Šta reš ti vanzemaljci? Ljudi, ste budni? Aj banku pljačka. Šta ako te uhvate? A zašto to ne može bez svađe? S tobom ne može nikako. Da će mama i tata da kažu. Znači, ipak si se nadrkao. Pa sad se ja sam nadrkao kad me ubeđuješ da sam se Pa nadrkao. ne ubeđujem te uopšte, samo te pitam. Brava, hašliš. Nek se vidi. Umiru ljudi, jebi ga. Nije zajebanci. Pozitivan. Možda pripaziš malo na roditelje. Pogotovo na Kevu. Jebote, pa sam ja kriv! Dobro, bre! Pa sam ja kriv! Žena se boji da ćeš da se ubiješ. Nema to sad, sine. Šta, ba? Što ta tema baš ide uz usekovanje?